Na sceni Palanačkog pozorišta još jednom je odigrana predstava Pazarni dan po tekstu Aleksandra Popovića, a u režiji Pavla Jozića. Pored pune pozorišne sale, ovoga puta predstavu je pratio i selektor 59. festivala amaterskih pozorišta Srbije u Kuli. Čekamo njegov odgovor na ovu predstavu i nadamo se da će se predstava Pazarni dan predstaviti u Kuli, a sudeći po reakcijama brojne publike, tako će i biti. Šta mislite o ovoj predstavi i da li verujete u to da ima šanse da se pojavi na sceni festivala u Kuli? Iskreno rečeno verujem i želim da se pojavi. Jako mi se dopala predstava, gluma je bila fantastična, posebno mlađi deo glumačkog ansambla. Ono što mi je još bilo jako interesantno je scena, svetlo, muzika, idejna rešenja, stvarno je fantastična predstava. Pa jako mi se dopala predstava, ovo je prvi put da je gledam i žela bih da se pojavi na festivalu u Kuli, pošto je gluma fascinantna. Takođe, đaci iz Palanačke gimnazije Đina i Dimitrije su mi se jako dopali zato što to je moja generacija i sviđa mi se kako mlađe predstavljaju glumu danas. Pa izvredno odrađeno delo, bez mnogo sredstava, ljudi su se potrudili i svojim entuzijazmom uspeli da pokriju dosta tema. Propustio sam premijeru, ali ovo mi je prvi put da sam gledao ovu predstavu i mogu da kažem da sam prijatno iznenađen kako su ljudi odradili svoj posao. Znači, stvarno su pokrili baš pregrš tema koje su aktuelne i večne teme u našem društvu. Neke, nažalost, i dalje traju i ostaju aktuelne i ne rešavaju se. To je vrlo škakljivo pitanje za festival u Kuli, zato što selektori treba da izaberu 7 predstava svake godine. Ja sam imao zadovoljstvo da 2 puta budem u Kuli, jednom kao incipijent, gde je Pavle bio glumac, drugi put kao asistent reditelja. Ja sam očekivao da bude dobra predstava, ako nisam gledao ni jednu probu, zato što znam odlično reditelja, koji je ovaj put bio u dvostrukoj ulozi. On je bio i reditelj i glumac. A pričati o Aci Popoviću, mislim da je suvišno, na jedan od naših najvećih, ako nije najveći po meni, proznih pisaca koji je pisao drame. Konkretno, ova predstava, tekst se odnosi na, da kažemo, jednu vrstu crne komedije i jedan vrstu smeha u suze. On je naš čuveni satiričar, koji je uvek bio kritičar društva, ali kad kažem kritičar, ne u smislu nekom negativnom, nego je pokušavao da oslika situaciju koja je bila. Ono što je mene naročito obradovalo, što se podmladio ansambl, a videli smo i kritike od čoveka koji odlučuje ko će ići jednostavno u Puli. Ja bih volao, pošto naše pozorište ima izuzetnu tradiciju, tradiciju koja je preko 100 godina, i koja je poslednjih 28 godina, čak 26 puta bila na Kulskom festivalu. Lično, kao gledalac, ja sam uživao u predstavi, predstavi gde se čula svaka reč, predstavi koja je imala izuzetnu scenografiju, koja je bila pokretna. Ubačeni su muzičari, to je čest slučaj kod Ace Popovića, recimo u njegovoj drami Razvojni put Bore Šnajdera, preko 50% imate muzike i plesa, a ostalo je govor, tako da je i ovde, to su pravljene takozvane između činova pauze, da bi se između ostaloga i promenio scenografija, koja kažem da je bila izuzetna, kao što su bili i kostimi, tako da se muzika apsolutno uklopila u ovu predstavu i napravljena, ono što je najvažnije, jedna dobra predstava koja se nadam da će igrati više puta. I vraćamo se na početak, na škakljivo pitanje, ja se nadam se da će ići na Republički festival u Kuli. Reditelj predstave Pazarni dan i jedan od glumaca u ovoj predstavi, Pavle Jozić, je sa nama nakon razgovora sa selektorom festivala u Kuli. Pa Pavle, reci nam prvo, da li si zadovoljan odzivom palanačke publike i reakcijom na 5. izvođenje ove predstave?
pre nego što odgovorim na tako fino postavljeno pitanje, za kojima prosto žudim kad su ovakve stvari u pitanju, ja moram da se izvinim vašim gledalcima zbog izgleda. Ovo je šminka, nije me niko tukao, u pozorištu nikoga ne tuku, ovo je, dakle, da ponovim, samo šminka i ništa više od toga. A što se impresija posle ovoga igranja tiče, mogu da kažem zaista da sam zadovoljan i da je ono što je bila naša namera tokom sređivanja same predstave, da je to nama pošlo za rukom prosto i da za neke dve ili tri probe koliko smo se tome posvetili, da smo uspeli zapravo da dovedemo predstavu do onog oblika koji je podrazumevan kada se radi Aleksandar Popović i kada su to prosto okolnosti ovakve u kakvima se radi. Naše pozorište zapravo jeste, pozorišnim žargonom govoreći, to neko siromašno pozorište, a mi smo iz njega i u njemu, onako kako smo najbolje umeli, uspeli da obogatimo i scenu i tekst igrom, mizanscenom, svetlom, kostimom, režijom, ali pre svega glumom. To je ono što je najvažnije. Tačno je da smo igrali pred selektorom i ono što je on rekao u razgovoru sa glumcima, to je nešto što ne mora u startu odmah nešto da znači, ali najavljuje jednu šansu da se plasiramo za festival u Kuli. Dakle, imaš pozitivne očekivanja kada je plasman u Kulu u pitanju? Očekivanja da, ali neće biti razočaranja ako plasman izostane. Iz razloga tog što selektor očekuje da pogleda još neke predstave i vrlo mi je važno da se kasnije, kada do toga bude došlo, negde podvuče crte i da znamo šta bismo i šta ćemo sa ovom predstavom da radimo. Naravno da ako se ona ne plasira na festival, ne znači da ima određenih manjkavosti, nego to prosto znači da je neko u nekom drugom pozorištu uložio mnogo, mnogo više truda, a to onda nama znači i nateraće nas da za neke od sledećih projekata uložimo mnogo, mnogo više. Činjenica je da smo imali odličnu publiku, panačka publika, to uvek ponavljam, je divna publika i to je ono što zapravo predstavlja jednu obavezu da i sa ovom, a i sa svakom narednom predstavom moramo pre svega njihova očekivanja da ispunimo. A kada možemo očekivati odgovor selektora, da li predstava ide na festival u Kulu? Ovoga momenta ne mogu tačno da potvrdim, ali mislim da bi pa kroz 10-15 dana trebalo da bude donesena odluka o tome koja će predstava iz našeg okruga predstavljati, jel, okrug na festivalu amaterskih pozorišta u Kuli. Čekajući odluku selektora Jovića, ostaje nam da se nadamo da će predstava Pazarni dan biti izvedena na pozornici u Kuli, da će se tamo predstaviti u najboljem svetlu i kasnije nastupiti na festivalu u Trebinju.